stiže nam doktor, magistar, Neki veliki drmr. diplomirani zezator Voja Nedeljković. Evo Brke koji voli mrke. Ne, pomešao si, Mrke voli Ana Bekuta. Ćao, boske. Šta je, Viki, prehladila si se, a? Da otkopčaš jeleče, ne treba ti Viki. Možeš lako da fasuješ u palicu siki. Sezona tucanja ne prestaje. Dobio je Šabanovo jaje. Realno, od kad je skinuo periku, svako jaje liči na Šabana. Da vidimo kako će Šapke da prođe. Puče Šaban. Voj, od kad je prešao onaj drugi žiri, Šaban stalno puca. Došao je red na Bosketa da bira jajce. Koga je izabrao? Tuca se sa Natašom Bekvalac. Lep izbor je. Bosanska jaja, tvrda. Sa direktorom niko ne sme da se tuca. Odmah mu daju da jede, bez borbe. A posle brinu za njegovo zdravlje. Kuku đole da nije holesterol, crni đole. Ja, Bosanac nemam. Vidiš, ni holesterol ne sme na Popovića, kamoli on Mitrović i kompanije. O, Aco! Aco! Gde si se to zagledao, ej? Mora da je bio pozadinac u vojsci. Sigurno. Leontina laže kad kaže crno pa se ne vidi. Bar to kod djece nije slučaj, kod nje je sve transparentno. On bi to ovako, vidiš, pa ovako. Pune ruke posla, bre. Nema problema, samo još da mu dozvoli žena. Samo Bravo, Maro, bravo, izbacila si čak pola kalorije. Šta je, Sale, nešto si na neurozan, a? Kako neć bit neurozan kad u studiju samo seva? Pogledaj. Au, baš se naoblačilo, sevali seva. Kako kome, meni se, boga mi, razvedrilo. Ja bi nju tako posjedovao. Dole, aca! Aha, okej, malo. Dole, aca! Čuti, pomisliš da mislimo na onog drugog acu? Da, ulti. Selfie manija ne jenjava, naročito kod djece. Sale, jesi vidio šta su jecini glavni životni problemi? Nema života bez dobrog selfija. Tako je. Imate malo građanski stav. A to je valjda malo bolje od džiberskog stava, a? A kad ti daviš takmičare, onda je to okej, a? Pravda za takmičare, pravda!